Pozdrav svima, radimo primjenu Pitagorine teoreme na jednokokraki trapez. Prvi zadatak, koliki su površina i obim jednokokrakog trapeza, čija je kraća osnovica B jednako 6 cm, visina H jednako 3 cm, a krak sa dužom osnovicom gradi ugao od 45 stepeni. Hajmo da nacrtamo skicu. Dakle, imamo jednokokraki trapez. Što znači da su mu kraci, dakle, jednaki. Obeležimo A, B, C, D. Ovde je osnovica A, kraća osnovica je B, a krake ćemo obeležiti sa C, pošto su isti. Dakle, imamo da je B jednako 6 cm, imamo da je visina, visinu ćemo ovde povući, H jednako, dakle, visina uvek ide pod pravim uglom, je 3 cm. I imamo krak da sa dužom osnovicom gradi ugao 45 stepeni. To će biti ovaj ugao ovde. I sad, pošto ovde imamo 90, ovde 45, znači da će i ovde biti 45 stepeni, pa je ovo u stvari, osim što je pravo ugli, i jednakokraki trougao. Pa, znači da su kraci jednaki. Pa ukoliko je, dakle, krak koji je u stvari visina ovog trapeza 3, onda će i ovaj deo ovde, dakle, kao krak ovog pravouglog trougla biti isto 3 cm. Ako povučem visinu i na drugu stranu, dakle, mi dobijamo potpuno istu situaciju, jer je ovo jednakokraki trougao, dakle, i ovo je isto H, pa će i ovde biti 45 stepeni i ovde 45 stepeni, što znači da i ovaj deo ovde isto 3 cm. A ovaj deo ovde koji smo dobili, s obzirom da imamo prave uglove, dakle to je u stvari pravougaonik, pa je ovo isto 6 cm. Dakle, ovo važi za jednakokraki trougao uvek, dakle da su ovi delovi u stvari njemu jednaki. I koliko će biti A? Imamo, dakle, 2 puta po 3 cm i plus 6 cm, pa je A jednako 6 plus 6, A će biti 12 cm. Ono što sad treba da odredimo, pošto nam treba i obim, jeste krak C. I to ćemo naravno uraditi uz pomoć Pitagorine teoreme, dakle pravougli trougao. C nam je hipotenuza. C na kvadrat je jednako. Jednaka teta je 3 i druga je također isto 3, pa ćemo imati 3 na kvadrat plus 3 na kvadrat. C na kvadrat će biti 9 plus 9, C na kvadrat će biti 18, C će biti koren iz 18, C će biti koren iz 9 puta koren iz 2, C će biti 3 koren iz 2 cm. Dakle, odredili smo krak C, pa će obim biti jednako. Dakle, imamo A plus B plus imamo 2 puta C. Pa će obim biti jednako 12 plus 6 plus 2 puta 3 koren iz 2. Odnosno, obim će biti 18 plus 2 puta 3 je 6 koren iz 2, sve stavimo u zagradi, pa centimetri, jer ne možemo ovo da saberemo. Jedino što bi mogli jeste da izvučemo 6 ispred zagrade, pa nam je ovde ostane 3 plus koren iz 2 centimetra. U trapezu ABCD je AB jednako 9 cm, AD jednako BC jednako 4 cm i ugao ABC je 60 stepeni. Izračunati površinu. Dakle, opet imamo jednakokraki trapez. Nacrtamo sliku i obeležimo ABCD. Dakle, AB, odnosno osnovica A nam je 9 cm, AD je jednako BC, to su ovi kraci C, C je jednako 4 cm i imamo da je ugao ABC 60 stepeni, pošto je ovo jednakokraki trapez, jer imamo da je AD jednako BC, onda će i ovde biti 60 stepeni. Hajmo da nacrtamo i visinu. Dakle, uzmemo samo, možemo i na jednu i na drugu stranu, ali mi ćemo samo raditi, dakle, na jednu stranu. Ovde je 90 stepeni i mi dobijamo pravougli trougao. 90, 60, ovde će biti 30 stepeni. Dakle, ovo je
pravougli trougao, dakle sa uglovima od 30 i 60 stepeni i on je poznat kao polovina odjednakostraničnog trougla. To znači da je kateta sa kojom hipotenuza zaklapa ugao 60 stepeni dva puta manja od hipotenuze. Pa to znači da je ovaj deo ovde 4 polovine, odnosno 2 cm. Jer ukoliko imate dakle ovakav trougao, dakle, ovde 60, ovde 60, ovde 30, ovde 30, ukupno 60. Ovde imamo visinu jednakostraničnog trougla, pa je dakle ovde 90 stepeni, pa ukoliko je ovde 4, onda će sve ovo biti 4 i ovde će biti 4, a pošto visina deli osnovicu, dakle stranicu jednakostraničnog trougla na dva jednaka dela, onda će ovde biti 2 centimetra. Dakle, imamo da je ovde 2, a isto tako će i sa druge strane ovde biti 2 centimetra. Pošto je ovo B, a mi smo ovde dobili pravougaonik, onda će i ovo ovde biti B. Pa koliko će nama u stvari biti ova dužina B? Dakle, naći ćemo ga tako što ćemo od A oduzeti, dakle, ova dva dela, 2 plus 2, odnosno B će biti jednako 9 minus 4, B će biti 5 cm. Dakle, mi smo dobili da je B 5 cm. Površina se izračunava po formuli A plus B kroz 2 pa puta H, pa će P biti jednako, dakle, A nam je 9, B nam je 5, pa kroz 2 puta... Fali nam visina, dakle ovde nismo izračunali visinu. Ovu visinu h možemo izračunati ili dakle odmah da postavimo ovde Pitagorinu teoremu, pa da kažemo da je s obzirom da je hipotenuza 4, 4 na kvadrat jednako h na kvadrat plus 2 na kvadrat, ili možete s obzirom da je u stvari i visina jednakostraničnog trougla ujedno, da računamo po formuli h je jednako a koren iz 3 pa kroz 2. Dakle, u ovom slučaju h bi bilo jednako, s obzirom da je stranica jednakostraničnog trougla 4, 4 koren iz 3 kroz 2, pa je h jednako 2 koren iz 3. Ukoliko vam je lakše preko Pitagorine, dakle imamo da je 16 jednako h na kvadrat plus 4, h na kvadrat će biti 16 minus 4 što je 12, h će biti koren iz 12 što zapisujemo kao 4 puta 3, pa je to 2 koren iz 3 cm. Dakle, potpuno isti rezultat se dobije na koji god način da radimo. Dakle, puta 2 korena iz 3. 2 i 2 će se skratiti, ovo 9 plus 5 mora da se sabere, to je 14 i ostaje mi puta koren iz 3 cm kvadratnih. I rešili smo ovaj drugi zadatak. Idemo na treći. Odrediti obim jednokokrakog trapeza ako je dužina kraka, dakle C će biti 15 cm, kraće osnovice B jednako 7 cm, a visine H je jednako 9 cm. O je jednako znak pitanja. Već ste vidjeli da nam kod ovih zadataka sa trapezom slika svakako pomaže, u stvari ona je neophodna da bismo mogli da rešimo ove zadatke, tako da uvek moramo da imamo sliku. Dakle, imamo da je C jednako 15, imamo da je B jednako 7 i visina H nam je data koja iznosi 9 cm. Ono što mi treba da odredimo da bismo dobili obim jeste A, dakle, duža osnovica ovog trapeza. Ovde je 90 stepeni, pa ja ovde imam pravougli trougao. Ovo ću obeležiti sa x. Isto to imamo i na drugu stranu, dakle potpuno će biti iste dužine i ovo ovde će biti x, a ovaj delić odavde do ovde je, dakle, b, odnosno 7 cm. Pošto je ovo pravougaonik, dakle ovo je h, isto 9 cm, a ovo je isto b jednako 7 cm. I sad postavit ćemo Pitagorinu teoremu da pronađemo x i nadalje ćemo lako. Dakle, imat ćemo da je c na kvadrat jednako x na kvadrat plus ovo h na kvadrat. Pa je 15 na kvadrat jednako x na kvadrat plus 9 na kvadrat. 15 na kvadrat je 225, a 9 na kvadrat je 81, pa je x na kvadrat 225 minus 81
pa x na kvadrat jednako 144, pa x jednako koren 144, pa x jednako 12 cm. Dakle, dobili smo x je 12 cm, koliko će nam biti a? Pa a će biti, dakle, b plus 2 puta x, a će biti 7 plus 2 puta x smo dobili da je 12. A će biti jednako 7 plus 24, a će biti 31 cm. Što znači da je obim jednako a plus b plus 2c, odnosno obim će biti 31 plus b nam je 7 plus 2 puta c nam je 15. Obim će biti jednako 31 plus 7 plus 30. Dakle, to je 61 plus 7, odnosno 68 cm. I mi smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!